U Britaniji slika i prilika na što su mediji spremni. Tabloid Daily Mirror je prisluškivao poznate, od princa Harija do političara, sportista i žrtvi zločina. Počelo je suđenje, jer ih je Hari tužio zbog hakovanja telefona. Iz Londona nam se uključuje Stevan Zoričić, stručnjak za evropske studije i društvenu ravnopravnost. Da li se čujemo i hvala vam što ste deo programa televizije K1. Počelo je suđenje za aferu koja traje više od decenije, kao i Harijeva borba da dokaže da su mu hakovali telefon. Jeste, da. U pitanju je, u stvari, tačno posle krunisanja je započeta procedura, tako da trenutno u toku. Očekuje se da će biti prvi član kraljevske porodice koji će se pojaviti pred sudom od 19. veka, mislim da je to zadnji put se desilo negde u 19. veku, tako da eto, ovo je zaista jedan izuzetno interesantni sudski postupak, tako da vidjet ćemo da će ovo ići. Da, nešto se zanimljivo desilo. Britanska medijska grupacija koja izdaje Daily Mirror, Sunday Mirror i Sunday People, na početku parnice zapravo se izvinila princu Hariju zato što je nezakonito pribavila informacije o njemu, ali oni ne priznaju hakovanje telefona. Ne priznaju hakovanje telefona i isto tako smatraju da određene stvari koje su donete pred sud treba prosto da se zaborave, jer je prošlo dovoljno vremena od kada su uopšte počinili bilo kakav problem ili bilo kakvo delo krivično. Tako da u stvari žele da to nekako zataškaju pod izgovorom da je zastarelo. Da, to često ume i ovde da bude trend, pa zaista i da dođe do zastare, ali očigledno da im to neće poći za rukom. Oni zapravo tvrde da su informacije dobijali od drugih članova kraljevske porodice. Jeste. I tu je u stvari pitanje na parnice, gde recimo princ Harry tvrdi da oni se nisu prikupljali od drugih članova kraljevske porodice, već da su hakovali i druge članove porodice, te onda su prikupljali sve informacije, ali su se u datom momentu fokusirali na njega, verovatno zbog nekih komunikacija koje su tu se vodile između članova porodice o njemu. Stefane, zapravo princ Harry nije bio prisutan na početku ročišta, trebalo bi lično da svedoči početkom juna, ako je tačna ta informacija, što će zapravo biti prvi put da jedan član kraljevske porodice to čini od 19. veka i to izveštavaju ostali britanski mediji. Je li tačno to jeste? Da, jeste. Sa time sam i počeo, zato mi je veoma jedan interesantan slučaj. Da, to je tačno. Nije bilo članova kraljevske porodice koji su se pojavljivali pred sudom lično, već duže vreme, kao što ste i sami rekli. Ali da, s obzirom na to da dakle, ovog puta on mora lično da se pojavi. On je, u stvari, u pitanju više od 100 ljudi koji su u ovoj situaciji pod ovom parnicom i on je jedan od četvora koji treba lično da se pojave pred sudom. E, da, ali složit ćete se i hoću da vas pitam kakav je sad njegov status, na koji način je on percipiran u čitavoj ovoj parnici koja ga očekuje? Mislim da prosto u očima neke prava, nema nikakve razlike između njega ili bilo koga drugog. Bio član kraljevske porodice, odnosno aktivni član kraljevske porodice ili ne, to u očima zakona nema nikakve razlike, tako da ne vidim kako bi se to nešto postupilo drugačije legalno. Dobro, pitam. Pitam. Ono što želim takođe, a vi ste sad evo dali dobro šlagvort, služeći se zapravo nelegalnim metodama, novinari su pravili tekstove za oko stotinu poznatih ličnosti, uključujući glumce, sportiste, pevače u periodu od 1991. pa do 2011. godine. Jeste, da. To je sve bilo, ako se dobro sećam, ko još osim Harija, neko ko je zvučan i nama poznat iz tog javnog života, je bio pod lupom? Ian Wright, futbaler i TV presenter. U pitanju je Michael Neville,
koji je jedan od poznatijih glumaca ovdje na jednoj drami koja traje već jedno 20 godina. Mislim da je pokojni George Michael isto tu bio upućen u sve to. Tako da ima tu dosta, zaista dosta velikih imena. Sada ja nisam najsigurniji, to, nisam siguran ko je, to je četvoro, to su ti četvoro ljudi koji treba da se pojave lično osim Harija, to ću eto, priznati da nisam baš toliko upućen, ali svakako u pitanju je zaista jako puno, jako velikih imena i za jedan jako dugačak period, kao što ste i sami rekli, iz 1991. i 2011. Je se podigla sada prašina, uopšte kakva je atmosfera oko čitave ove situacije, prvo nakon izvinjenja, što složit ćete se retko se dešava kada je ova grupacija u pitanju, a potom zbog, još uvijek ne znamo ko će sve biti prisutan, izlaska, ali iznošenja svih tih podataka, to će morati da se čuje na suđenju ličnih podataka. Da. Pa mislim da zaista vidjet ćemo kako će se ovo sve završiti. Mm-hmm. Zaista mislim da se pojavilo pred sudom u jednom jako zanimljivom momentu. Dakle, u momentu kada smo krunisali novog kralja, kada se vodi veoma velika debata oko monarhije ili republike, i interesantno je da onda u svetu svega toga se pojavljuje čak i princ Harry na sudu i da, eto, isto vreme je on jedan od prvih članova kraljevske porodice koji se pojavljuje lično pred sudom. Tako da, mislim da se ovdje sada zaista jako puno stvari dešava u isto vreme. Mislim da definitivno je moment u kojem se treba voditi razgovor o tome šta mediji mogu i šta mediji ne mogu da dozvole sebi. I svakako mislim da je to izvinjenje nešto što je neuobičajeno za medije, ali vjerovatno nam to govori samo jako puno o tome šta se očekuje kao da, nekako složili biste se, pretpostavljam da tabloidi zapravo da meka tabloida jeste Velika Britanija, ali to ide toliko daleko da je stručnjak za čitanje sa usana ispričao medijima da je Harry na ceremoniji krunisanja Charlesa rekao rođaku pored koga je sedeo: tužan sam, sit sam svega, pokušao sam da razgovaram sa njim. Ta izjava se zapravo odnosila na njegovog brata Williama, a rekao i za Meghan da nije dobro. Znači, oni, to ide, kažem, do tog nivoa da se angažuju i čitači sa usana, da bi se došlo do informacije, da bi se prodralo što više u privatnost. Jeste, i to je jedna debata koja je zaista veoma teška za nekako obrazložiti u bilo kakvom smislu. Nemamo zaboraviti jedan od glavnih razloga zašto su Meghan i Harry se preselili i završili svoju karijeru sa kraljevskom porodicom jeste upravo taj problem sa tabloidima. I taj moment gdje više prosto ne postoji granica i učinit će sve da bi doprili do nekih informacija. A to opet proizilazi iz toga da pošto su kraljevska porodica i pošto su oni tu za narod i naciju, da onda narod i nacija ima neko pravo da u stvari eto znači. Međutim, tu mora postojati neka granica po pitanju privatnosti i da, upravo ste, zaista se angažuju u nekim apsurdnim količinama razni specijalisti za čitanje sa ustana, svega drugog. I na kraju krajeva nemojmo zaboraviti da je on ipak izgubio svoju majku zajedno sa princem Williamom zbog paparaca i tako i da. Da, evo to sam ja htela zaključim, ali evo to ste vi učinili, zapravo je to sve vreme misao dok razgovaramo o tome da kako se to tragično sve završilo upravo. Da, i naravno to se pripisuje tabloidima što ste malo čas i rekli. Stefane, mnogo vam hvala što ste bili deo emisije K1 i što ste zapravo potkrepili svu ovu priču nevezano da li je Velika Britanija ili Srbija kada govorimo o pravi meri, načinu izveštavanja i šta bi trebalo da bude upravo jedna vrsta kodeksa kada o tome govorimo. Veliki pozdrav iz Beograda.